Da vas pitam nevezano za ovo. Jel znate šta je u nedelju? Sad u nedelju? Da. Pa šta, niko nam poziv ništa nije poslao. Šta je, ne znam, ne znam šta je. O čemu se radi? Znate vi šta je u nedelju? Ne znam u nedelju. A to je važno da, da možete da utičete. Pa šta je, ne znamo. Jesu vas obavestili? Niko nas ništa. Mi nikakve obaveštenje nismo dobili. Znate u kojoj mesnoj zajednici ste? Kale. A Kale? Znam da je Kale, da. Znate gde su prostorije? Pa mi smo glasali u školi Karadžića, ali ne znam gde su prostorije. U nedelju su izbori za mesne zajednice. Tamo se bira sad savet mesne zajednice i bira se kmet, predsednik. E, taj predsednik treba da, pored ostalog, pokreće ovakve probleme. Je li tako, gospodine direktore? Tako sam, mi živimo ovde 40 godine, niko nas nikada nije pozvao ni u jedno učešće, rad u mesnoj zajednici, niko nikada. Nikada. Niti ljudi znaju ko je predsednik. Tako je. Bira... Znate ko je predsednik mesne zajednice? Ne. Ne znam. Ne. Mi samo znamo da idemo na izbore. Kad niko ih ne kontaktira, 40 godina. A vi, direktore, bivše, znate ko je predsednik? Ne znam ja. Ne znam. Kad peda, ne znam šta će biti. A znate ko su kandidati sad ovde? Znam? Ne znam. Tako kad niko nije informisao nas ništa. Da li iz našeg nasilja neko kandidat? Tako je. Ne. Pedo, ne znam stvarno. Ne znam. Časno. Časnu reč nemam pojma. Vi? Ne znam. Baš iz našeg naselja. Da? Ne znam. Svaka mesna zajednica ima svoj savet i svog predsednika. A dobro, ali to treba neko da se zabere, neko da... Tako je, treba da pozvalju pozive članovima mesne zajednica, izbori, tadidat, kandidati, te i tako dalje, da se ljudi okupe da izađu da glasaju. Nema obaveštenja, nema komunikacije, ne funkcioniše. Jedino kad imamo poziv, idemo svaka čast.